Kako ćete postaviti svoje granice ako nikada niste ni znali gde su one za vas? Sigurno ste čuli do sada mnogo puta da je vreme da uspostavite svoje granice i da je važno da znate koje su i gde su, ali nekako vam to nije uvek išlo od ruke. Čak i kada biste znali gde su, niste ostajali dosledni da te granice dosledno branite, sprovodite tu odbranu do kraja. Nekako biste popuštali zarad mira, zarad nečijih osjećanja, zarad dobra u kući, a na uštrb svojeg nekog stanja. A nekada stvarno i ne znate gdje su te vaše granice, jer nikada niste ozbiljno ni razmislili o tome. To nije vaša odgovornost jer nas prosto od školovanja, preko daljeg obrazovanja, preko mnoštva edukacije jednostavno ne usmjeravaju da učimo o onim stvarima koje